da li zna ko je Darko Milišić i mišljenje o njemu? Pa ja imam pozitivno mišljenje o Darku Milišiću, jer čovjek je napustio Sodom i Gomor koji se zove Amerika. Znači, bio je tamo, napustio je, bio je sačuvao, on je pravio tamo, ja sam gledao jedan njegov intervju gde on, mislim da je bilo na Happy televiziji sa Marićem, i on priča, kaže, ja tamo napravim žurku, kaže, jedini, kaže, oni samo pričaju o košarci, kaže, oni nemaju nikakav privatan život. I on nije mogao da bude buzdovan ko oni. I kaže, ako mene u kući napravim žurku, on od svog džepa plavi žurku, klopa, piće, kaže, on to još dođe ovi buzdovani, ovi košarkaši, znaš, kad su neke utakmice, pa posle utakmice on napravi, jedini je on pravio žurke, ovi, znaš, ovi sve stipse, razumiješ? Ja sam to video kad sam bio na zapadu. Tamo gde ljudi imaju najviše para, oni su najveće cicije, najveće stipse. Ja više knjiga prodam kad održim predavanje u Čačku, razumeš, u parohijskom domu. Prodam sve knjige, brate. Kad sam bio u Zagrebu, za 2000 evra, ja vodio sina sa sobom, on predavao. Za 2000 evra smo sve prodali. To su razgrabili u Zagrebu. U Los Angelesu kad sam držao predavanje. U Čikagu. Kaki, brate, prodam 3 knjige, 5 knjige. Zašto je za njih 5 dolara, brate? Ovi naši kupuju ovde na našim prostorima ljudi. Tako da Darko Milišić je video kako su to buzdovani. Ja ne znam kako je izdržao, on je bio tamo valjda 10 godina, ne znam koliko je bio. Čini mi se 10 godina da je spominjao. I on je zbrisao, čovjek pametan, sad se bavi poljoprivredom, kupio zemlju, živi na selu sa svojom porodicom. Razumeš, vidi mi da je patriotski orijentisan, voli da sluša, kako se zove, Baju Malog Ninđu, voli zna srpsku istoriju, zna koje su bili Draža Mihajlović i ovi ostali junaci, tako da imam pozitivno mišljenje o njemu. Znači, pametan čovjek, pobegao iz Sodoma i živi u prirodi na selu sa porodicom.